Aj sad. Živeli. Ajde, kaži nam za ovo zatvaranje objekta. Zatvaranje danas, prvi dan. Zlatiborski prezor, pričajte čega. Sa mačkata. Okolina Krive reke, ali je potok Rudine. Svi dođite. Prava, dođite. Yes. Da dođu na zemunsku pijacu. Ne, yes. ovo je nova pijaca. Nova pijaca, ova... Prvomajska. Prvomajska u Save Kovačevića. Lokal broj 3. Kvalitetni, pravi proizvodi. Sve kvalitetno, ono... Sve. Sve kvalitetno. Evo ima mašina na kojoj može da si seče šta hoćete. E, imate sečene sve, ulogu. Sve usluge, dobar dan. Evo vaga, tačno meri. Izvolite, izvolite. Probajte nešto lepo, bravo. Mašina ima lepo, tanko. Da, da. Sve ima lepo. Ide stvarno mašina, zašto? Pečenica, goveđa. Šteranste goveđe, da probate. Ajde, proba nešto, dečko. Dođi da probaš, mali. Dođi. Evo, izvolite. Mekano, fino, nije. Ima. Ništa bre, znaš šta smo došli ovdje? Evo vidi, mjesto ta lepa. Ko je ovo, se ljubav ti jedan. Ovo je ranste gnjeći, 1600. Daj, daj, diži, daj. Ja se... Da isečemo ovo. Da, može se tije. Ajde, malo ćemo probati. Naštelo je mašina, ajde, može. Daj dečku nešto da proba, evo dečku. Evo i za tebe nešto, ajde. 700 dinara. Lepa, prava domaća. Kale, ovo su... Ovo je ono, teo. Pravi domaći proizvodi. Izvoli. Aj, Kale, malo napole snima. Ajde. 1200. Evo. Možete...